Kada krenete put stare gradske četvrti Bajra, a preporučujemo vam da to učinite peške, nemojte se iznenaditi kada ugledate na pojedinim fasadama malu muzičku istoriju Valjeva. Na taze oslikanim muralima prepoznaćete jedan od najvrednijih gradskih muzičkih esnafa, oličen u itekako čuvenim gradskim zabavljačima 70-ih, 80-ih pa i kasnijih godina. Ako ste vremešniji, prepoznaćete ih. Ako ste mlađi, vredi čuti i videti kako je nekada gradski bohemski život ovoga grada izgledao, svakodnevno nadograđivan izuzetno dobrom muzikom od ekstremno kvalitetnih i darovitih muzičara koji su bili i ostali sinonim valjevskog Ronskog Bajra. Prvi mural je završen i nalazi se na kući prvog damskog glasa Bajra, Jele Marić, na daleko čuvene po probranom repertoaru i glasu, za kojim su se otimale sve vrednije gradske kafane, jer onda se za goste nije moralo brinuti. Pratio je ekskluzivni orkestar koji je svirao sve od romske muzike do Charlestona. Mural koji vidite delo je njenog unuka Dragana Marića, akademskog umetnika koji zajedno sa suprugom Tijanom, takođe umetnicom po vokaciji, po povratku iz Pariza gde su radili i umetnički se školovali i nadograđivali, odlučio je da istoriju Bajra prenese na porodične fasade. Mural koji vidite naslikan je sa orkestrom koji otvara romski bar u hotelu Narcis. Na njemu su uz Jelu saksofonista Brana Obradović Mingej, violinista Perica Gračanin i njegov sin Mikica, Dragoljub Petrović, Voja Obradović, Miša Fenjer, Mija Šesti, Žika Bobijanac, Jovica Dugi, Čavka. Nalazimo se zaista u jednom specifičnom kraju, ja mislim i u celoj Srbiji, jer retko koje naselje se nalazi u samom centru grada. I ovo je naselje gde se generacijama i generacijama ljudi bave muzikom i mi kad smo bili mali, ti si mogao da čuješ instrumente po celom Bajru i nama je to onako emotivno bilo jako bitno i nekako nam je ostalo u sećanju jako iz odrastanja. Tako da je nama bilo bitno da sad kad smo ušli u našu kuću, naišli ponovo na te stare crno-bele fotografije koje su zaista fantastične i predstavljaju neko vreme koje jeste prošlo, ali u odnosu na današnje vreme vidi se zaista jedan nivo i kulture i ponašanja i vrednosti, što je jako bitno. I onda nam je bila ideja da iz svih tih kutija koje su onako sakrivene, malo pobuđale po nekim krajevima, izvadimo te fotografije i vratimo ih sad na fasade tih kuća odakle ti ljudi i dolaze. To su njihove kuće, znači to su preci Bajra koji su jako bitni za uopšte, mislim, valjevsku muziku. Krenuli smo prvo od naše porodične kuće, pravimo kulturni centar koji se zove Karavan. U njemu dajemo časove slikanja, crtanja, vajanja, vraćamo grnčariju, znači bavimo se prvo ovim našim nekim znanjima ili veštinama. I onda smo krenuli, pošto glavni lik je Jela, pevačica, to je Marićeva baka. I bila nam je ideja da prvo krenemo od naše fasade, da bi ljudi mogli da pripitome ideju i da vide o čemu se radi i da prvo izbacimo iz naše priče, lične emotivne priče, prvi mural. I sad smo na drugom muralu i nadamo se da ćemo malo po malo nastaviti ovaj projekat. Sve ovo što radimo je zaista entuzijazam, tako da mi se nadamo, mi mislimo da treba da radimo, a dalje šta će biti i vidjet ćemo. Tako da nadamo se da će biti, nama je bitno isto da vratimo te neke vrednosti koje više ne postoje. Tako da nadamo se da će ovo možda biti i neki moment da će ljudi da stanu, možda će biti i neki panoj sa nekim indikacijama istorijskim. Tako da nam je ideja da Bajer zaista bude neka galerija na otvorenom i mislim da zaslužuje, zaista da zaslužuje po svojoj istoriji, po svojim vrednostima i muzičkoj kulturi isto da je jako bitan za Valjevo. A to je jedan gest veoma značajan gest za ceo Bajer ovde. To su sve naši očevi, naši strici, naša familija, što su bili nekada muzičari u gradu Valjevu, poznati muzičari. Jer to je bila valjevska elita od muzičara. Ne samo valjevska, nego u Srbiji. To su bili jedni muzičari, pismeni muzičari, notalisti, ljudi koji su svirali sve i svašta. Znači, ne možeš da odvojiš pojedinca, jer su svi bili dobri. Toliko su bili dobri da su mogli i koncerte da drže. Moj otac je bio muzičar, moja majka je pevačica bila, moj deda je bio žija gitarista, ja sam gitarista, moj sinovac je gitarista. Znači, cela familija su sve muzičari. Drugi mural skoro da je gotov. Na njemu je klavijaturista Dragan Petrović Grgula.
a odmah sledi naredni, na kome će se naći Nada Knežević, izuzetna pevačica džez glasa, koju je respektovala muzička scena Velike Jugoslavije pa i šire. Ovo su jedni od najvažnijih muzičara tadašnje, tog vremena. Ovo je početak 80-ih ili sredina pre 80-ih godina i nalaze se ispred Granda, sviraju neki matine oko 8-9 uveče. To je na ovoj slici, da, koju sam ja uradio prema fotografiji već postojeći. To je ta fotografija. Došao sam uz pomoć baba Borke, to je supruga Dragana Petrovića Grgule i ona je još uvek živa, ima negde oko 80 godina i ona je bila rada da ju uradimo na zidu. Čak nam se i ona pozvala, malo se ljutila što je na prethodnom muralu nije bio njen muž, zapravo što se nije video sve te gužve i onda mi je rekla da obavezno uradim na njenom zidu sledeći mural. Tako da uz pomoć nje i njene arhive smo našli adekvatne fotografije za ovu sliku. Jako je nezgodno raditi ljude koje svi u kraju prepoznaju, tako da svaki prolaznik ima nešto da doda, ne znam, ovo promeni, ovo dodaj, bio je tamniji, bio je svetliji, ne znam, nija. Sete se ljudi tih vremena, pa se malo i zaplaču, jel? Tih romantičnih vremena. Moja ideja je zapravo bila da predstavim duh tog vremena, znači to je negde sredina 80-ih, i duh grada, naravno, pa da sami gledaoci mogu da naprave neku paralelu tadašnjeg i sadašnjeg vremena i tog kafanskog programa i šta se nudi danas u kafani, šta se tada nudilo. I uopšte mogu da naprave paralelu sa celom tom mainstream scenom muzičkom u Srbiji, tada i sad. Moja ideja je bila da na svakoj kući naslika muzičara iz te kuće, tako da ova kuća na kojoj slikam je ovo gospodina Dragana Petrovića. Prethodni mural je, glavni lik na tom muralu je moja baba Jela Marić i nju sam uradio na njenoj kući, to je sada moje. Imao sam pomoć prijatelja i on mi je pomogao u pripremi zida. Sve je trajalo oko mesec i po dana, nisam baš siguran koliko, malo je vrućina otežavala radove, bilo je i kišnih par dana. I tako, eto, tu sam pri kraju, ostalo mi još par sati slikanja i mogu da uradim 2 do 3 murala godišnje, pa onda ne bi da dižem tako veliku dževu oko toga. Ali polako, korak po korak, ima ih dosta, stvarno, samo neki zidovi su malo nepristupači, neki treba malo više da se sređuju, ima više posla, ali dobro, sve ćemo to da uklopimo u jednom momentu. Eto, u oktobru planiram da počnem novi, ostavljamo septembar za sređivanje i pripremu zida, pošto je ogroman, 10 sa 3 metra, 30 kvadrata, i onda treba ozbiljna priprema za to. Meni ovo izgleda fenomenalno, meni je donekle i neprijatno kad on dođe i mene pita, znaš šta misliš, šta sam mogao da uradim, šta sam mogao da popravim, mada ipak ja mu eto odgovorim koliko ja vidim i koliko je u mojoj mogućnosti. Bavim se crtanjem, ilustracijom, tako da donekle poznajem teoriju boja, teoriju forme, svetla, senke, valera i ostalo, tako da u neku ruku imam nešto, eto, da kažem. Iz nekog mog iskustva, ja, na primjer, kad radim neki rad, predugo gledajući u rad, izgubi čovjek objektivnost. I onda je uvek dobro kada dođe neko sa strane, pa primeti nešto što ti nisi primetio, jer si se fokusirao suviše na ostale stvari. Tako da, ja sam viđenja da je i mišljenje laika uvek dobro došlo, jer uvek može da vidi nešto što ti ne vidiš.